Dobili smo informaciju da je muzički sastav Veseli doktori dobio nagradu na muzičkom festivalu Slovenski venac u Belorusiji u gradu Brezi. Nadmetalo se 9 slovenskih zemalja, to jest njihovih predstavnika u oblastima poezije, proze i muzike, a naši današnji gosti najpre su planirali, pošli su kao pratnja Nemanji Stojkoviću, mladom pesniku, ali su ih tamo ubedili da nastupe i ljudi osvojili prvu nagradu. Meni je zadovoljstvo što u našem studiju mogu da pozdravim gospodina Srđana Tomića, šefa orkestra Veseli doktori. Dobar dan, dobrodošli. Za veliku scenu. Za veliku scenu, evo to moram da kažem. Ne znam zašto ste svi pobegli tamo od mene. To mi nije jasno. Saša Radičević je šef orkestra za malu scenu i gospodin Vladimir Janjić takođe deo ove ekipe. Predstavnik organizatora festivala. Odlično. Dobar dan još jednom i dobrodošli. Sve čestitke na nagradi. Zahvaljujemo. Jeste se nadali kada ste krenuli po nagradu u Belorusiju da ćete dobiti neku nagradu? Do sada nije bilo takmičenje u muzičkom delu. Uglavnom su nagradu dobijali književnici i pesnici. S tim što je svaki književni stvaralac istovremeno imao pravo da povede ili glumce, ili kulturno-umetničko društvo, ili orkestar, da pokaže kulturnu sredinu iz koje je on ponikao i gde je stvarao. I tako smo mi pošli da pokažemo kulturnu baštinu Srbije, pogotovo Južne Srbije, odnosno Vranja i okoline. A evo prvi put su oni odlučili, verovatno zbog velikog broja muzičkih stvaralaca koji su tamo došli, reprezentovali svoje zemlje na muzičkom nivou, da daju i tu neku nagradu za muzičko predstavljanje, odnosno muzičko stvaranje. I tu nagradu dobiste vi? Pa, bili smo najlepši i najbolji. Bili ste van konkurencije kad ste se pojavili tamo. A vi, iako niste planirali da nastupate, nosite svoje instrumente sa vama ili kako? Ne, mi smo znali da ćemo da nastupamo. Sve je to bilo dogovoreno još prošle godine, jer pregledom naših spotova na YouTube-u i onim što sam ja, jer ja prošle godine sam tamo bio pokazan kao literarni umetnik, odnosno svoja dela prevedena na ruski u smislu nekih pasusa iz romana i neke pesme sam izvodio, odnosno recitovao na bini, i u časovima razbibrige bili su kvalitetni muzičari, međutim i ja sam pokazao neka znanja na svim tim instrumentima. Onda smo pregledali sve naše na YouTube-u spotove i oni su zaključili da je dobro da mi kulturnu baštinu Srbije, da Veseli doktori demonstriraju i pokažu ostalim slovenskim narodima. I tako smo mi sa tom namerom otišli. U svom aranžmanu, na svoj način smo pokazali naše kulturno stvaralaštvo. Verujem da su Belorusi bili i oni koji su tamo prisustvovali bili oduševljeni, kao i svaki put kada nam vi dođete u goste. Vi ste se predstavili vranjskom pesmom u nekom jazz manijeru. Mi smo imali mnogo pesama, to je sve zajednički aranžman, imali smo mnogo pesama, sve to trebalo da se u najemotivnijem nivou njima prikaže, s obzirom da oni, uglavnom njihova muzika je na parnim ritmovima, naša je nepravilni ritmovi i njima malo poznata, nisu očekivali toliku provalu emocija. Uspostavili smo taj odnos sa publikom, tu nit, jer mnogi i veliki muzičari dođu na binu, odrade tehnički ono što su perfektno, ali publika ne reaguje. Ali publika ostaje, nema, ništa ih nije dotaklo, dok u našem slučaju desila se ta konekcija sa publikom. Tako je, verovatno tu je do izražaja došlo i veliko kafansko iskustvo, jer mi smo imali dve probe i nastup i sve smo svirali različite pesme. Znači, nije bilo ono određeno kao kad se nastupa na festivalu jedna pesma? Mi smo imali nešto spremljeno usput, ali kad se napravila ta nit, onda smo pratili emocije, kuda idu emocije publike.
i onda kad su krenuli aplauzi, to se nije zaustavilo do kraja. Sad ćemo mi uskoro da vidimo i neke od fotografija koje ćete da nam prokomentarišete, ali pre toga da čujem Sale Vit, takođe kao iskusan muzičar i šef orkestra za niže scene, kako rekao, za kafanu. Jel stavljate akcenat na kafanu, na druženje posle ili na ovaj nastup na sceni? Evo, ja se bavim muzikom profesionalno 30 godina i prvi put sam doživeo ovakvu scenu kao da sam svirao na Euroviziji. Negde. Pa ovaj festival, ja mislim da je u rangu, sad ne možemo baš tako reći, ali zaista tako, slovenskih naroda. Ne bi trebalo baš pretjerivati, ipak je glavna niti, glavna tema festivala neki kulturni panslavizam, dakle kulturno ujedinjavanje slovenskih naroda. Ali su učestvovali i neki naši poznati, da tako kažem, ako se ne varam, muzičari Željko ili Nena Tom? Ne, na ovom festivalu, to je bio drugi festival. Kažite? I ovakvu scenu nisam još doživao, imao sam mali trem. Jel i da? Posle prve pesme, zna se, pogledao me doktor Srđan i onda smo rešili, odsvirali smo par vranjskih pesama, par srpskih pesama i na kraju smo sa vranjskom svitom smo triumfovano završili. I jedan veliki aplauz i bili smo iznenađeni na kraju kada kaže Srđane šta su. Pa, usledili su pozivi za nova gostovanja, ljudi su istrčavali na binu da se slikaju sa nama, prvi put se to meni dešava, ja sam star čovjek, meni nije stalo do tog nekog publiciteta. Jednostavno, bio sam zadovoljan da smo mi reprezentativno dobro odradili prezentaciju muzičke baštine Vranja, okoline i Srbije, ali usledilo je ono što vidimo, te neke histerije, slikanje sa muzičarima koje... za malo ko Beatles ne prođe. I veliko je zadovoljstvo što smo mi predstavljali Srbiju. Znači, vranjski doktori... Da, i Srbije. Muzički, da. Tu je pesnik bio Nemanja Stojković, čiji je nastup, moram sad u njegovo ime da nastupim ovde, isto bio jako zapažen, koji je pobrao isto velike aplauze, jer on je nastupao sa tri svoje pesme, koje su dve bile prevedene na ruski jezik, tako da je publika umela da razume i prihvati te njegove stihove. Jeste, osim, znači, Veselih doktora, i on je osvetlao obraz ovog kraja, da kažemo, i naše zemlje. Apsolutno. A da nam kažete vi, kako ste se vi našli uopšte u organizaciji, ili ovako imate veze sa ovim festivalom, i da nam kažete nešto više o festivalu? Festival polako postaje tradicionalan, rekao sam da je tema festivala, dakle, panslavensko okupljanje. Prošle godine festival je se zadržao na nekih 6 zemalja. Ove godine su tu bili predstavnici Bugarske, Slovačke i Makedonije uz prethodnih 6, tako da je bilo 9 zemalja. A kako smo se našli, jednostavno, jednom prilikom sam je u okviru te neke moje turističke saradnje dao Srđanovu knjigu tim ljudima, čemu čak nisam ni znao kako će ta knjiga dospeti do njih. Sledeće godine oni su me kontaktirali i zamolili da organizujem dakle nastup pesnika, srpskih pesnika na tom festivalu. Nažalost, mislim, sve je bilo to tako brzo organizovano, tako da te prošle godine je ekipa nastupila u vrlo krnjem sastavu. I nismo mogli da pripremimo nastup kao ove godine. Ove godine je već bilo sasvim drugo. Ove godine je na srpskoj ekipi priključen jedan makedonski pesnik koji je isto bio sastavni deo ekipi, koji se isto prezentirao kako treba, i on je bio jako zapažen, takođe sa prevedenim stihovima na ruski jezik. I to su bile zemlje koje su tako nastupale sa pesnicima. Bilo je zemlje. Evo mi gledamo fotografije. Da, to je recimo, pa to je beloruski sastav. Ko vam je bio najveća konkurencija? Recimo Poljaci, koji su imali jedan kvartet sa njihovom narodnom muzikom. Ovo je van konkurencije, to je profesionalni gudački sastav koji izvodi klasiku. Jer oni imaju taj kao takmičarski revijalni. Da. Ovo je, dakle, ovogodišnji, svi učesnici ovogodišnjeg, ovo je njihov kulturni, pionirski, da tako kažem, sastav. Pošto je tu splet i igara, i pesama, i muzike, i poezije, onda... Ovde primamo nagradu. Da, to je to bilo iznenađenje na kraju.
pokazati. Niko nije očekiva ove slika sa nastupa. Da, i da napomenem već kad smo kod nagrade, nagradu, još jednu drugu nagradu za poeziju je svoj njihov istaknuti pesnik Eduard Akulin, koji je bard poezije beloruske, ima status otprilike Đorđe Balaševića u Srbiji, da kažem, pošto je kantautor, da. Znači, festival, da tako kažemo, ima neki svoj razvojni put i sve više i više zemalja koje se prijavljuju. Šta vi mislite? Ovo je prezentacija srpskih vina. Jel bilo i toga? Da. Jel svaka zemlja ima trebala nešto da predstavi svog kraja, osim muzike ili ne? To je bilo po slobodnom nekom izboru. Pa to je bilo po slobodnom izboru, ali ove godine ja sam, da tako kažem, insistirao da predstavimo mlečne proizvode Srbije, kajmak i ovaj put pirotski kačkavalj je bio, i onda sam obezbedio i vina, podrum iz Mladenovca, tako dalje. Dakle, oni su dali vina i onda je to bilo u okviru kulture, na kraju krajeva poezija bez vina malo teže ide, a i muzika. Jel tako? Jeste stigli, koliko ste dana bili? Jeste stigli nešto da vidite od tog grada, kako se zove, Brez? Bereza, ba, mislim... Oni, vi ste bili prošle godine, tako, ali jeste u istom gradu svaki godine? Da. Oni stvarno tako divno planiraju, maltene svaku sekundu, toliko toga nam pokažu, mi smo tu, razne zamkove vidjeli, onda etno kuće, razne muzeje, spomen kuće, svuda tamo postoje vrlo kvalifikovani i učeni ljudi, kustosi, koji vam u tančine dočaraju atmosferu gde se nalazite, da je to stvarno jedna milina i jedna, da kažem, nemoguća situacija da čovek privatno odluči da to sve vidi, jer prvo ne zna gde ide i koliko će to sve koštati. A je li teško da se ode? Kako ste otišli tamo? Je li u sobstvenoj režiji? Prilično teško, ali mislim da ovaj put je bila veća grupa, išli smo kombijem i put jeste naporan. Put jeste naporan, iako je, nije previše dug, ali jedan deo puta je, kroz Poljsku se putuje lošim putevima. Mora tako, jer ako se ide autoputevim putem, mnogo kilometra duži, onda se krati put, ali je izuzetno komplikovan za vožnju. Tako da... I samo da prikažemo glavnu nagradu. Ovo je zlatno drvo života sa ćilibarima i sa željama organizatora da Veseli doktori i dalje nastavljaju sa jednakim uspehom. Pehar, ali baš je lepo, originalan pehar. Svašta ste nešto dobili, pokazat ćemo, šta je ovo? To je ptica, da je nazovemo žar ptica. Zaštitni znak tog festivala. A ovo? A venac? To je venac, tradicionalni venac. Ali ovo možeš ti da staviš. Ne, mora, evo ja će. Uglavnom žene nose te vence. Te koje nastupaju ili... Ne, uopšte... To je deo tradicionalne njihove, da kažemo, praznik proleća. I početak leta. Htela sam da vas pitam, jel su nastupali oni u svojim narodnim nošnjima, jel to bilo, ili svako mogao da odabere kako će nastupiti? Svako je mogao kako je želeo, a oni isključivo uvek nastupaju u narodnim nošnjima. A vi? Ovaj put nisam. Prošle godine jesmo. Dobro, ali vidjela sam da niste baš obično obučeni tamo posle u kafani. Sena je. Ipak je sena. Ono što se ne vidi na ovom snimku, to pozorište u kome su oni nastupali je pozorište sa skoro 1000 mesta. Tako da su oni pred nekih 900, preko 900 gledalaca nastupali, što je ovako... Da, respektabilno. Vrlo. Saša, da nam kažete, malo čas je doktor napomenuo da kada ste počeli da izvodite vašu muziku, da je to izazvalo kod njih pažnju. Kakav je to osjećaj kada se saživite sa publikom? Naša muzika sa juga je uvek lepa. Ne može da se sedi. Počeli smo sa pesmom Da znaješ mori mome, pa Pukni zoro, pa Stani stadi i bar vodo, pa posle je doktor odsvirao Svilen konac. I ljudi su... I ko da ostane sad tu miran? Da. To se ljudima sviđalo. A da pominjemo li ovu kafanu posle toga, kako je bilo? To je uvek tako, kao na svakom festivalu. Druženje svih učesnika, organizatora. Ti kontakti su vrlo značajni.
recimo za mene lično je veći kompliment i veća nagrada bilo kad je moj imenjak Sergej iz Moskve, koji je počasni građanin nekoliko zemalja u Evropi, na tom druženju rekao: čuo sam za tebe. Mislim, Vranje ne zna za mene, on čuo u Moskvi. I kako čovjek da se osjeća drugačije nego toliko zadovoljno, jer ipak svi koji radimo nešto, stvaramo, i potajno želimo da i drugi vide to i da komentarišu. Tako da su ti kontakti vrlo značajni. I gde su kontakti o umetnosti, onda tu je i živa pesma, tu su njihovi orkestri, mi se odmah priključujemo, sviramo se. A je li ima toga, znači ovo kad neko izvodi, pa se kao priključite, pa onda svi, bez obzira da li u kafani, da, bez obzira da li se zna pesma ili nekako, ili to je neka poznata melodija. Pa mi smo stari borci, naslušani dosta, tako da je dovoljno da krenu prva dva, tri takta, već znamo o čemu se radi, uskačemo i kao da smo svirali 20 godina. A kakve su njihove pesme? Mislim, te njihove. Ja zaista moram da se ogradim, ne poznajem belorusku muziku. To je između poljske i ruske, recimo, muzike. Da. Da tako, no. I što je značajno... Rekli su zašto su naše pesme tako tužne. A jel doktor da? Je i njima odgovorio, šta si mi odgovorio? Pa dobro, nije. Neće da kaže. Šta je ono što biste još izdvojili? Šta je na vas ostavilo još utisak, osim tog nastupa, osim reakcije publike? Ono što je na mene ostavilo utisak, to je izuzetna organizovanost svega. Nije ništa prepušteno slučaju. Ništa slučaju, finansijska pokrivenost svega i jedno gospodstvo u kafani. Jer kad jedan uzme čašu i digne se da nas zdravi, odjedan put svi ćute, kad jedan zapeva, svi ćute ili ako znaju pesmu, pevaju sa njim. Dakle, nema onog žamora kao kod nas da svako gleda svoja posla, nego uvek se svi koncentrišu na onog koje trenutno ili drži čašu ili drži pesmu. Mene oduševilo što je to zemlja uređena, što se zna ko šta radi, tamo se zna, i što su ljudi gostoprimljivi. I ja sam prvi put video takvu zemlju. Pa dobro, topla slovenska duša kao svuda. Mi se ponosimo tom nekom našom gostoprimljivošću, ali ima i drugih naroda koji su takođe gostoprimljivi. Ne zaostaju za nama po gostoprimljivosti ni malo. A vi ste, da kažemo našim gledalcima, Vrenjanac, živite ovde u Vranju. Kako ste ostvarili te veze, da tako kažemo, sa ljudima? Rekli ste nam slučajno poznanstvo, ali ih negujete i dalje. Pa ja se trudim da sa svoja poznanstva i prijateljstva negujem, ali bavio sam se turizmom jedno vreme i onda sam tako organizovao prelaz beloruskih turista preko Srbije, noćenja ovde za Grčku kada su išli, tako sam se upoznao sa tom ekipom, da tako kažem. Neka saradnja traje već jedno 3-4 godine na tu temu, intenzivnija, manje intenzivna, i eto tako je došlo do tog kontakta. Inače, glavni sponsor, to se i vidi na ovome, je, pošto ta reklama ovde ništa ne znači, je taj kombinat, veliki kombinat za proizvodnju sira iz tog grada, koji negde oko 100 tona na dan pravi sira. Tako da su ogromni proizvođač, dosta bogat kombinat, i on praktično drži dobar deo i tog grada. Je li bogat grad, zemlja? Grad, pa... Tako. Zemlja kao zemlja nije bogata u onom smislu da tu sad ima nafte, da to kulja na sve strane, ne. To je zemlja koja je kompatibilna sa Srbijom. Zemlja u kojoj poljoprivredna zemlja, zemlja u kojoj se prerađivačka industrija razvija, dakle oni su veliki proizvođači odeće i obuće, nemaju osim nešto malo u ovaj Minski autozavod, dakle Belarus traktori, glavni proizvođači liftova za Evropu, ali nemaju neku tu veliku i tešku industriju, nemaju neke velike rudne nalazišta, ali u principu svi rade i može i tamo ljudi relativno pristojno žive. Nema nezaposlenih. Što je najvažnije. Druga stvar, po dužini studiranja najkraće studiraju u Evropi. A svi su izuzetno pismeni. To se vidi iz kontakata
Osim što su preduzetljivi, vidi se da oni imaju sasvim zadovoljavajući nivo kulture u ophođenju, da su načitani, da nisu to, da se to ne svodi na dve, tri knjige ili možda i manje. Znaju strane jezike. Da vole pozorište. Da, da kako ste se sporazumevali, je li bilo neophodno znanje ruskog? Prevodic. Pa ruski je drugi zvanični jezik u Belorusiji, ali posle nekoliko dana druženja odjedanput progovoriš sve slovenske jezike. Jer najbolje bi bilo da ovi mladi govore koji nisu imali prilike da uče Nemanja i ovaj Mitko, koji su posle par dana već počeli da komuniciraju bez ikakvog problema. Tako, progovori srpski da te ceo svet razume. Mislim, postoje slovenski jezici koji su nama razumljivi, koji su manje razumljivi, ali u principu posle nekoliko dana formira se neki, da ga nazovemo, slovenski esperanto. A koliko ovaj dana traje festival? Taj jedan ili... Taj glavni događaj je jedan dan, a tri dana su, da kažem, uključene u celu tu priču obilaska i tako dalje. Ove godine smo, nažalost, zakasnili jedan dan, inače bi bilo još lepše i interesantnije da smo stigli na vreme. A uvek je u maju? Ne, u junu. U junu. A da nam kažete, vi, gospodine Tomiću, vi pošto ste bili prošle godine, ili se vidite neki napredak ili je konstantno dobro organizovano i prošle godine? Uvek je konstantno, vojnički čvrsto, tačno, precizno, kao da se stvarno radi u Euroviziji ili nekom stvarno toliko značajnom, svetski značajnom festivalu. Pa dobro, za njih je značajan. Za njih je značajan, apsolutno. Za zemlju. Mislim, grad Bereza ima 20-25 hiljada stanovnika, što znači nije reč o nekom velikom gradu. A pozorišnu salu od 1000 mesta. Da. A festival je poznat u zemlji, ako sam ja dobro razumela. Da, festival je priznat u zemlji kao događaj, dakle, na nivou Belorusije. Ima punu podršku. Oni su podeljeni po oblastima, to je deo oblasti Brest, Brestske oblasti, po gradu Brestu. I apsolutno kompletno podržava Brestska oblast, podržava cijel taj festival. Tako da je bilo i intervjua za radioteleviziju Brest. Je li tako? Da. Ko je davao intervju? Pa nažalost ja, pošto najbolje govorim ruski. Videli smo malo čas na slikama konkurenciju, kakva je bila konkurencija iz drugih zemalja, jesu to bili kakvi sastavi muzički koji se dugo bave muzikom, koji su ovako kao vi? Pa uglavnom su bili to, svaka zemlja želi da dovede, da se predstavi najbolje. Da, to su iskusni borci, došli su navežbani maksimalno. Svi komplimenti za njihovo izvođenje, maksimalno korektno odrađeno sve, ali mi smo napravili... Pobedio duh juga. Emocije. Da, emocijama smo pobedili jer smo se vezali za emocije. Taj kontakt sa publikom je bio naš najbolji kvalitet. Mi smo imali nameru da odavde povedemo još jedno 5-6 muzičara, da se predstavimo kao muzička reprezentacija, međutim dešavalo se da u zadnjim trenucima nam otkažu ljudi jer imaju pogođenu ili neku svadbu ili nešto, i sad ja pitam koliko košta istorija. Da. Koliko su zaradili, a koliko izgubili što nisu bili sa nama. S obzirom da ti istočni slovenski narodi imaju tu neku tradiciju da sve što zaživi par puta, ono živi i sljedećih 100 godina, oni prave posebne spomen kuće, posebne muzeje, tako da će verovatno kopija ovog drveta života kao prve nagrade muzičke na tom međunarodnom literarnom muzičkom festivalu slovenskih susreta, a imati značajno mesto u tom nekom muzeju ili spomen kući koji će biti jednog dana. Pa kako da ne. Znači, dobro sam vas razumela, ovo je ove godine prvi put bio muzički, tako da će i vaša imena i ime Veselih doktora biti tamo upisano. Pa mi smo sada besmrtnici, što se isto potiče. Saša, pa jel ste sad onako puni elana da i sledeće godine se predstavite još bolje? Još bolje, ja jedva čekam da dođe sledeća godina. Stvarno sam oduševljen i scenom i efektima svetlosnim, kao da sam bio u Minhenu. Pozorište, znači, lepo reprezentativno. Apsolutno reprezentativno. I sve profesionalci vode, i uzvučenje, uopšte, vrlo profesionalni ljudi. Znači, bavim se muzikom toliko godina, ali sad sam oduševljen. Zato je bila trema malo. Da, bila je. Dobro, i 900 ljudi nije baš... Pa nije, da. Zato što sam ja vodio... Band, orkestr. Preko mene sve išlo.
i preko doktora. Tak, doktor. Da. Dobro, ali harmonika kao koncertni instrument je centralna u svakoj priči. Da. Tako da mi smo tu solisti da šaramo, da ulepšavamo, da... I ako možemo da pomenemo i trećeg, Kristijana. Mm-hmm. Ostale tvoje. Da, klavir je, za klavirom je bio mali Kristijan Đorđević, student Skopskog fakulteta muzičkog. On studira tamo paralelno gitaru, klavir i saksu. Evo pozdrav za Kristijana i on je, verujem, opravdao vaše poverenje, iako je mlađi. Svuda se dobro snašao, i na bini i u kafani, tako da pozdravljamo ga ako gleda. Da, sigurno će vidjeti snimak na YouTube-u. Znači, sada se ozbiljno pripremate, mada i ovo nije bilo neozbiljno, za nastupi sledeće godine. Pa ne samo tamo, nego bilo gde nas bilo pozovu, gde. Jer stvarno je bilo posle toga i razgovora i na tu temu, bez obzira što te slovenske zemlje pripadaju Evropskoj uniji, a ovi ovamo, s obzirom da politika nema nikakav značaj i nikakvu ulogu na ovom festivalu, čak se uopšte je zabranjeno da se govori o politici, isključivo se govori o literaturi i o muzici, kulturnom nasleđu, ali mnogi su želeli da nas vide u svojim zemljama na svojim festivalima. Sad mi normalno sve zavisi od finansijske snage tog festivala i od našeg slobodnog vremena, jer mi moramo da uzmemo godišnji odmor da bismo išli. Vi ste svi poslovno angažovani, na to sam i mislila malo čas kad sam rekla. Neki su možda profesionalni muzičari da se samo time bave, a vi imate i uspešne karijere drugi. Pa i drugi imaju u drugim zemljama uspešne karijere, ali kad treba da stave grb, da nose zastavu svoje zemlje, zemlja njihova čini sve da ih podrži. A mi, eto, u sobstvenoj režiji predstavljamo i vršimo promociju Vranja i Srbije. Valjda će se nešto promeniti sledeće godine. Da će Bog. Još nešto mogu sam reklamirati. Možete, naravno. Sutra veseli doktori gostuju u restoranu Stari Bunar. Dobro. Izvolite. samo kada smo pomenuli vesele doktore, vi postojite koliko već dugo, da podsjetimo naše gledalce? Od 2004. godine. Menjao se tu sastav, znači neki članovi se priključuju kada nastupate, neki uglavnom je ta neka ekipa, koliko vas ima? Pa mi smo u početku počeli sa 12 člana i svi su bili vezani za medicinu, ali vreme čini svoje, zamor materijala, ljudi imaju i druge obaveze. Medicina je jedna velika oblast gde non stop mora da se čita, da se stalno ide na kongrese, da se kupuju nove knjige, novi časopisi, sve to zamara čoveka i najistrajniji, najjači samopstvo. Jeste samo vi ostali od ekipe? Nažalost. Nažalost. Ali to ne znači da se nećemo ponovo popuniti nekim mladim, dobrim glasom ili instrumentom sa strane belih mantila. Tako je. Zato je ima opravdanje i naziv benda. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije Hvala Vranje, vama. Sve čestitke još jednom na osvojenoj nagradi. Mi ćemo imati prilike da sada vidimo, da tako kažemo, trailer sa ovog festivala koji je najavljio prošlogodišnji festival. Prosto da steknemo sliku kakav je to festival i kako se, na kom se nivou to radi, a naši gledalci su imali prilike kada smo izveštavali da se podsjete kako to zvuče veseli doktori, a nadam se da ćemo moći da vas čujemo uskoro i da nam naravno saopštite i neke lepe informacije sa nekih drugih festivala. Evo, ja vam želim da svi ti koji su se tamo raspitivali za vas, da vam omoguće da predstavite naš grad i našu zemlju na najbolji mogući način, kao i sada. Hvala vam još jednom što ste bili gosti televizije Vranje. Bili su ovo reći ćemo veseli doktori ovde u našem studiju, dobitnici jednog izuzetnog priznanja u Belorusiji, a vi, poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program.